Ajde, pričaj ti meni, kako ti spremaš hranu od koprive? Od koprive. Ja kopriva oberem, pa skinem list. I taj list turim u potkrovje tamo gdje sunce ne greje. I to isuši se na promalju na čist vazduh. I kad dobro israne, ja uzmem pa strljam to, pa prosejem kroz sito, kad dobro suva. Pa vrtični džak, ali kroz sito prosejano. I to stavim u džak, u vrtični. Pa koliko to imaš, kakav džak je to? Pa džak ima. Koliko ima kila? Pa ono je laka bre. Pa laka je, ona je laka, tako je. I ja to, i kad pravim na kilo vodu, ja turim kašiku koprive strljane. I posle turiš brašno koliko turiš malo zapršku, posoliš i tako upotrebljamo iskreno. Nema meso? Pa? Meso? Nema meso. Nema meso? Ako čorbovite da su, ti ostaviš ređe, manje brašno turiš, da su ti ređe, kao čorba. A reci ti meni, jel jedeš ti meso često? Koliko često jedeš? Izbjegavam. Izbjegavaš meso? Ne mogu da svakam prvo. Jer treba ga sa žvakaš meso više put. Dobro, a kad si mogao da jedeš meso, jesi voleo da jedeš meso? Nisam mogao, ja mesar bio. I na masno... Pečenje da jedeš, pa kobasice, pa to, jesi jeo to? Ne, to je slabo. Pa zato si doživeo ove godine. Vidiš to, zato te ja to i pitam tebe. To je sama praksa pokaže. A eto taj koprive ja u svako nedeljno po 2-3 put za doručak koprive. A čekaj, te koprive, da li one rastu divlje tamo negde ili ih ti uzgajaš? Ja si to uzgajam. Ima i divlje tamo. Pa znam da ima divlje, da. One su tamo, ali ja sam meri i kuće odnet. Da sadil, pa malo sam podjuvril. I ja leti po 5-6 put, 7 žnjeme, ali podije malo kad je obere. Jel rastu opet posle? Odmah krene u kratko vreme. I koliko puta možeš tako za leto? 4-5 puta. 4-5 puta. I ožneš, i uzneš, i sednem, i smakazi. Ovo, to otprilike ovako. Da ti baš kažem kako to ide. Ovo je list od koprive. Ja svaku list tek ovak. A zašto moraš da isječeš? Ne možeš rukama da ih... Peče. A jel peče? Pa dobro, zato ja i pitam. Vidiš kako ti to znaš da pričaš. Ovu ruku turiš rukovicu, a ovu tomakazi ne tebe ti rukovice i samo ovak. I skinem sve listići. I turim na promu, razredim karton i suši dobro i kad se suši strljam i turim... To kao duvan slično, jel? To slično. Samo duvan je veći pa se on niže onako. Pa da niže onako. I stoj, ali primećavam, da li osjećam malo, može mi taj kopriva malo potomaže. Da ovako se ja borim u svoje preko 90 godina. Ovako, ja nisam jeo koprivu možda 20-30 godina, a jeo sam je pre nekoliko dana. Bio sam na ručku i ona se na više načina baba Mira je spremila koprivu i ribu. Na ribu? Pa kopriva može na više načina, ona se može ispršiti, može na čorbu se može... Pa ona je kao čorbu, ali riba sa strane, mislim, nije ona sa ribom kuvana, ne. Ali ona svoj vitamin postoji. Da, ona vitamin ima, ali ona je zelena, ja ne vjerujem da ona, možda je sveža. Jel može od sveže da se kuva? Može, što ona je sveža. Pa da bome, ti i sušiš da može duže da traje, jel tako? Pa kad i sušiš može za godinu dana da se služi. Pa da. Evo ja nanu, znaš šta je nana čaj? Pa znam, kako da ne. Ja to peštem, gaj. I to je, sve kada obrežem, ja gdje sam posadil, tamo da se mi sedi, čim je odraste počne da pravi za cvet, ja ih ošišam. Pa uzmem pa saseckam na trupljač, sitno, dok je sirova. Jer ako upustiš da stane, pa kad ju seskaš, ona se zdrobi, pa se pokvari. A onako ona nema, lis ima da presečeš, on se nema pokvari. Pa kako si ti to naučio, si ti čitao knjige? Tu je knjiga? To je samo. To je samo, ako imaš akal, sve može. Znači sam si naučio, tako to? Ima da naučiš svaki zanat ako si zainteresovan i ako umeš. Kupiš od drugega, vidiš onaj šta radi i posmatraš malo i vidiš onaj ti iskus radi bolje od tebe, ti ga prihvatiš. Ako vidiš da je gore, ti ga ne prihvaćaš, ali ga oceniš, kroz ocenu ide. Da. A onda vidiš kasnije kada napraviš nešto da li je dobro ili nije, pa znaš šta si pogrešio pa popraviš, je tako? Ima mnogo, dešava se nešto napraviš i sutra vidiš da je malo negdje si premašio. Da. Trebalo malo... Pa znaš šta,
to može se popravi, ali ako praviš kuću pa pogrešiš, Tu nema popravka. pa može, ali teško, veoma teško. Napraviš na pogrešnom mestu, nešto pogrešiš. Ama napraviš gdje ti nije baš ne odgovara, a posle ti malo nezgodno, ali ne možeš. I moraš tako da živiš. Moraš da piš tako. Pa da vam. Kao god ženilbina. Od ženi se pa sve dobro. To može se popraviti. Može. To može se popraviti, mnogo puta to može se popraviti. To nije problem. Samo ne znam kako dojde sve to posle. Da li je kako prnje to, sve je malo kako čisavo. Pa nema to više pravo. Ali nego reci ti meni, kakav si ti bio kad si bio mlađi? Jesi ti bio mangup, a? Pa malo sam bio u prvi. U svakom pogledu. Svirili sam u gajdi, igral sam. Jesi ti volio da gledaš devojke tako malo i da se okreneš, da zvizneš, da nešto uradiš, a? To je bilo kako da ne. To je samo ga pogledam i mrnem s oko i kažem ako neće... A jesi imao brkove tada? A pa ne, tak sam bio mlad čovjek. Tako, nisi imao brkove. A brkove malo čine. Ukrase. Još uvijek si ti mangup, ne samo da si bio, nego si ti ostao mangup i dalje. A ovih brkova malo više mi pre. Pa kaže, muž bez brkove kako on bez rogove. Jer u 50 ovce. Ovan ako nema roziju, njega ne bide da li ima ovan ili nema. A ako ima rogovi, kaže ono ovan. A šta je sa nekom babom koja ima malo brkove? Te su brkate babe. Jesu dobre te babe? Babe kako da ne se kaču još gore. Skaču još gore. Pa jesi ti to iskusio ili ti to samo si čuo? U praksu. Nije valjda. Kako pa dolazilo mi je do ruče sve. Ja ne sam to mogao da premašim, samo ako mi i pobegne neko. Premozem ga. Dobro, ajde, nastavit ćemo mi ovu priču. Dobro. Tako, ajde, sve najbolje. Dobro, sve dok smo živi da se vidimo. Tako je. To je najbolje. To je najbolje, da. Dobro.